Zdravo svima ljudi, dobrodošli u moj novi video. U današnjem videu ima da gledamo Gartenov ban ban stvorenja u pravom životu. Ima naravno da ih ocenimo na ovoj tabeli ovde i vidjet ćemo ko je najstrašniji, ako nije uopšte. Znači, link ovog videa imate dole u opisu i ajde da vidimo šta se dešava ovde. Znači, ovo je ban belina i ovo je neka humanoidna verzija ban beline koja je... iskreno, jako jeziva, podsjeća me na nekog vilenjaka, nemam pojma, verovatno u šumi živi ako ovo uopšte postoji. Kako god, ban belina je dosta jeziva, ide u A. Znači, S je najbolje, A je malo, lošije, B je lošije od A, B, C je lošije od B i D je lošije od C. Sljedeći na redu je Jumbo Josh i moram da priznam da je ovaj Jumbo Josh poprilično jeziv. Ovaj Jumbo Josh baš se izgleda kao jedno stvorenje iz one igrice Forest, Sons of the Forest, ili mi se samo čini. Kako god ljudi, ovaj Jumbo Josh je definitivno jako jeziv, jako strašan, jako veliki, ali mislim da će da ide ispod Bambeline, znači u B. Nije strašan kao Bambelina, barem po meni. Ali zato sljedeće stvorenje kako će da izgleda, i ban ban je sljedeće stvorenje, izgleda kao đavo. Ban ban, odmah se vidi da je đavo. Bukvalno je đavo ovo. U igri sam svejedno mislio da je ban ban đavo, ali ipak nije, ali ovo definitivno jeste đavo, ljudi. Kako god, ban ban, to je običan ban ban i on ide odmah pored ban beline. Ja mislim da je to u redu tako. Definitivno je jeziv kao ban belina. Sljedeće stvorenje je Stinger Flynn, ljudi. Ovo nije toliko jezivo stvorenje, ali je dosta realistično. Mi danas ocenjujemo koje je najstrašnije u pravom životu. Stinger Flynn nije toliko strašan, ali je baš realističan. Ne znam kako da ga ocenim, stvarno ne znam. Ajde baš da... Ma stavit ćemo ga mi ispod Jumbo Josha. Ja mislim da je tako okej, okay. Ispod Jumbo Josha. Nije strašnije od Jumbo Josha, ali nije ni da nije strašan, iskreno. Sljedeće stvorenje je... Captain Fiddles, i ovo uopšte ne liči na Captain Fiddlesa, ljudi. Uopšte ne liči na Captain Fiddlesa, ovo liči na neku igračku. Neku plišanu igračku koja ima na ježa liči, brate, na ježa. Da, definitivno ćemo da ga stavimo pored Stinger Flynna. A sljedeće stvorenje je opila ptica. Lolo, ljudi, šta je ovo? Ovo je najjezivije do sad. Da, ovo je definitivno najjezivije do sad. Ljudi, ja mislim da je opila ptica za sada najstrašnije čudovište. Definitivno je ona. Pogledajte kako izgleda. Previše jezivo. Ja mislim da je ona najstrašnije do sada. Također imamo i ovako kao monstrumi da su, ne znam nija šta. Opet ban belina je jako jeziva. Dobro, ocenili smo onu prvu. Ajde, opet ćemo da ocenjujemo. Ovakva ban belina je definitivno najstrašnija. Definitivno ovo je najstrašnije čudovište koje sam video, tako da ne znam šta da kažem. Dobro, idemo na sljedeće. Opet je Jumbo Josh predstavljen kao neki veliki debelo čudovište, ali kao što znate, vidite da Jumbo Josh uopšte nije debel. Ne znam zašto je predstavljen kao debelo čudovište, ali svejedno jeziv je, ali ne kao ban belina, tako da ćemo da ga stavimo u B. I naravno da je ban ban predstavljen kao đavo, baš kao i kao malo pre. Da, isto. Isto ćemo da ga stavimo, da. Jezivo je, stvarno je jezivo. Ali ne baš kao ban belina, tako da ćemo da ga stavimo u A. I Stinger Flynn isto ima neko jako veliko oko, dosta je realističniji nego što je strašniji. Nije uopšte zapravo strašan, mada kada pomislite da u nekom okeanu vidite ovako veliko čudovište sa jednim velikim okom, onda boga mi jeste strašno. Ali svejedno, stavit ćemo ga u B pored Jumbo Josha. I opet je Stinger Flynn kao neka loptica, kao jež. Ovo nije uopšte strašno, ma jeste strašno, ali ne toliko, isto kao malo pre zapravo. Tako da bit će u C, ispod Stinger Flynna i Jumbo Josha. I kao i malo pre, opila ptica je najstrašnija. Gledajte koliko je strašna. Kako mogu da napravi tako strašnu opila pticu, koji đavo? Ništa, opila ptica, ne, ovo je mala opila ptica, opila ptica će da bude pored ban beline. Ban belina i opila ptica su najstrašniji. Ljudi, nećemo više da ocenjujemo jer ovdje se sad nalazi neka čudovišta koja ne postoje.
u ovom tome za ocjenjivanje, tako da ćemo sad samo da ih gledamo i da vidimo. Znači, opila ptica izgleda ovako, ovdje nije uopće strašna. E, ovaj boss kako će da izgleda u pravom životu? E, ovo već jeste strašno. Opila ptica nije bila strašna, ali ovo definitivno strašno. Ban ban izgleda jako jezivo. I ban ban iskreno izgleda kao da ga je neko uplašio. Ne znam kako vama izgleda. Jao, Todd, Sheriff Toadster. Jao, gledajte ga, kao prava žaba izgleda. Ju. E, Stinger Flynn, kako izgleda? E, ovo je, ja mislim, najrealističnije kako izgleda Stinger Flynn. Kako bi izgledao u pravom životu. Slow Selina, ovaj puš, gledajte šta je ovo. E, ovo je... Da imam gdje da ocenim ovo, dao bi joj najstrašniju ocenu, mislim najbolju za najstrašnije čudovište. Stvarno je previše jezivo, ko Joker, izgleda ko Joker zapravo. Ovaj Zolfius izgleda ko neka macola, ljudi. Strašno je, ali ne baš toliko. Male opila ptice. Šta je bre ovo? Prave kokoške, samo farbane, pa dobro. Lepo, pa u pravom životu, da što ja lupetam. Evo već ne liči na ovog, kako se zove, Nab Naba. Ovo stvorenje uopšte ne liči na Nab Naba, već na neko drugo. Ovo definitivno nije Nab Naba. E, ovo je neko novo stvorenje koje, ja ne znam ime, izgleda kao Octopod, dobro, dosta jezivo. Evo ga, Kabobman u stvari. Ne bih rekao da je ovo Kabobman, ne znam, ne liči mi na njega, nije ni stra... Ovo definitivno nije Nabnalina, ali definitivno ovo stvorenje je toliko jezivo da ja sad ne smijem da pogledam ništa mračno u sobi, ne smijem da uđem u mračnu prostoriju. Evo ga, ovaj Jester, htio sam da kažem Joker. Jester je poprilično jeziv, pošto mu kao jedna strana čovečija, a druga od čudovišta. Captain Fiddles, da, nije toliko strašan, zapravo je smešan. E, ovo je već jezivo. Ali nije toliko jezivo, iskreno. Silent Steve. Ima ruke Silent Steve, odakle njemu ruke? Sharky Klee, ili kako se već zove, on već deluje jako jezivo i ne bi mu se približavao nikada u životu. Jumbo Josh, ili će opet da bude... Da. Zašto je Jumbo Josh uvek napravljen da je debeo kad nije debeo uopšte? Barem, ja mislim da nije debeo, nemam pojma. E, Chef Pigster uopšte ne liči na njega jer ima samo jednu glavu, ova ima i gore i dole. Nije to pravo, nije. To je Viktor, njega ne možemo da vidimo od ovoga, jaj. Ništa ljudi, ja ću ovdje da završim video, nadam se da ste uživali, ako jeste ostavite like, ostavite subscribe, na brzinu sam napravio ovaj video jer nešto nisam imao puno vremena, ali obećavam vam da će sljedeći video i da budu mnogo kvalitetniji. Hvala vam i vidimo se u sljedećem klipu. Pozdrav!